Zatim 11. planiramo jazz već, u pitanju je David Štrbac sa Alan Molnar, u svojem to je više koncept klasične muzike, a za 21 sat je koncept jazz muzike, gdje će biti Ratko Zajča, Vid Jamnik, Martin Jakovski, ajde ne zamerite mi što ne mogu pročitati imena, i Jože Zadravec. Zaista, ono što smo mogli da vidimo na YouTube, zaista je interesantan koncert. Oni su bili gosti i na Mišljenu prethodnih godina, tako da pozivam ljubitelje jazz muzike, neka dođu, neka pogledaju. Verujem da će zaista uživati u tom koncertu. Zatim smo planirali jednu večer sa Mirjanom Bobić, Mirjanom Isilović. Neće to biti samo večer sa njom da se priča o knjigama, neće biti malo i recitacije, malo pesme, tako da je još jedan ovakav program koji je interesantan, da kažem, ajde stariju publiciju, naravno, zašto ne bi došla i mlađa publika. I onda smo za 23. august planirali pub quiz. Vidit ćemo negdje početkom augusta da vidimo tačno kako će pravilno da budu. Naravno, mi ćemo obezbediti neke nagrade za pobednike. Trebalo bi da budu ekipa od 4-6 učesnika po ekipi. U zavisnosti od toga koliko se ekipa prijave, možda ćemo da uradimo neki eliminacioni turnir, da kažem pre toga, pa posle toga ćemo otići na maloj sceni gdje će se održati to neko finalno veče. Tu će biti Aleksa Stefanović i Žarko, čini mi se da se zove Žarko, onaj lik iz Potere. On će takođe biti, bit će voditelji tog pop kviza, tako da pozivam se one koji su zainteresovani, koji misle da imaju dovoljno znanja, čak i oni koji možda i ne misle da imaju, neka se prijave, neka prijave ekipe, pa da vidimo, bit će, nadam se da će biti interesantno, to da sad nismo imali u Pirotu, bar ne, ja ne znam da smo imali u Pirotu, to je nešto novo, tako da bismo to mogli lepo da radimo. Naravno, planiramo da organizujemo i sajam knjiga, letni sajam knjiga koji obično ide početkom avgusta, još uvijek nemamo tačno sve dogovoreno, tako da ne mogu da kažem ko će sve biti, ali u svakom slučaju planiramo to raditi. Još jednom da pomenem, svih programa Doma kulture će biti na maloj sceni, početak dječjih predstava je od 20 sati. Ako se sjećate, prošle godine je bilo od 19, prošle godine od 19.30, ali čini nam se da je 20 sati tamo kad više nije toliko toplo, tako da mogu ljudi da zaista ovako provedu veče uz dječje predstave. Koncerti su od 21 sat, to sam već napomenuo. I na trgu, naravno, letni sajam knjiga. I još jedan primjer, znači, u slučaju kiše sedit ćemo dečje predstave u Domu kulture, a za koncerte, ove jazz koncerte koji će biti i koncert klasične muzike, vidit ćemo u zavisnosti od toga da li ćemo imati vremena da prebacimo i tehniku.